Svi predškolci i učenici prvog i drugog razreda osnovnih škola Staropazovačke opštine učestvovali su na školskoj smotri u okviru takmičenja Pažljivkova smotra. Deca kroz druženje i igru brže i lakše usvajaju nova znanja iz ove oblasti. Takmičenje se održalo u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi, a učestvovalo je 104 takmičara iz svih 10 osnovnih škola i dve predškolske ustanove. Često da nije bitna pobeda ili kad se iskupi ili kad se pobedi, bitno je da učestvuješ. Šta ti znaš o saobraćaju? Pa da ne sme da se ide preko crvenog. Da se ne sme pretrčavati kad na crveno. Da li je danas takmičenje bilo teško? Ne. Ne sme da se istrčava na put i ne sme da se vozi bicikl na putu. Svašta nešto znam o saobraćaju i bilo mi je lepo. Da li su pitanja bila teška? Ne. Ne smemo da prelazimo na crveno. I da ne smemo da idemo, da ne pretrčavamo put. Da li je današnje takmičenje bilo teško za tebe? Ne. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije već godinama organizuje ovo takmičenje u saradnji sa lokalnim savetima za bezbednost saobraćaja u preko više od 70 lokalnih samouprava u Srbiji. Agencija za bezbednost saobraćaja u saradnji sa lokalnim savetima za bezbednost saobraćaja radi preventivno na edukaciji mladih što se tiče bezbednosti saobraćaja. Tako da svake godine organizujemo ovo, delimo deci Pažljivkova pravila knjigu, za predškolce Bojanku. Deca, kao što vidite, vole ovo takmičenje u smotru, tako da smo i podržani od strane dosta privrednika koji su nam bili sponzori za realizaciju ove smotre. Koliko mi vidimo i sarađujemo sa školama, da dosta rade učitelji pre svega sa decom, rade kroz tu Pažljivkovu knjigu sa njima, rade neke crteže, rade edukacije u sklopu svojih nekih redovnih aktivnosti. Da li imate neke podatke koliko je dece poginulo u saobraćaju ili je povređeno proteklih godina? Za našu opštinu nemamo trenutno podatke, ali ono što je vizija i naša i prosto nacionalna vizija je nula poginule dece. Zato smo se mi kao saveti i opredelili za rad sa decom i sa mladima. Imali smo brojne aktivnosti do sada i sad ovo proleće ćemo imati zaista dosta edukacije za mlade. Prvo mesto i dalje plasman na regionalnu Pažljivkovu smotru 2024 osvojili su predškolci i predškolske ustanove Radost iz Novih Banovaca, učenici prvog razreda osnovne škole Heroj Janko Čmelik i učenici drugog razreda osnovne škole Nikola Tesla iz Novih Banovaca.